Zoran, kaj je... Čuj, Osipe! Kako si, Jesmin? Pa kako si, Brijaško, a? Ja sam i dobro ručao, jel? A, blagodarim, blagodarim. Naranili su me, da kažem onako, domaćin. Ama čekajte, brate, pustite me. Pustite me. Pa čin? Pa čin, običan čin. A čuj, Osipe, da li nosi uniformu? Da li on nosi uniformu ili voli tako da se... A umuhnite već je daret. Više voli onako. Ama umuhnite već je daret, obacujte taj tekst. Čak grtaljke jedne, šta je odnaje? Ovako, kako da vam kažem. On, znate, gdje ga stignemo u Vuli, prvo voli lijepo da ga dočekaju, pa onda dobro da ga počaste, a Boga mi, on voli da i on... Šta? Ajde, mamašinu. Ajde, mamašinka, da ti pričam što sam na gostu primetila. To će biti neki rad, dragi čovjek. Slušam, bogati. I sad uzim. Sad mi ulazi treće, ili nemoži? Da. Ulazi se. Ovo je bilo jedan problem. Za kameru, a se za glume smo za kameru. Sjedan. Nisi mi problem. Ja dam ti peti drugi put. I onda ide one dve stvari, Bobčinski da čini, jao, jel general nije, general Antenije. E sad to je bila ona situacija kad to je bila ustala, ali kada mi se ne tamo skrlja. Znači kao da su izišli Rusom. Legni, kad dogoni onom Kenje šta je, znaš, znači više nema... Znaš to, prebaci me na to, znaš da oni to. Pa u situaciji kad su se, kad su ga mira na Ursvaranka, levo desno, i kad su ga podneli kao u sol. O, ja sam sela ovdje, da što je preigrao. Molim me, od tog momenta mi više mi ne vemo biti u teritoriju. Jasno, prema tome, onda se vetilo, ajde, baš, okej, preigraj se vamo, preigraj se. Šapućemo, ja ti kažem nešto isto. To je bolje nego, recimo, da se stoječno ljude igraju u stolicu, nego što to. Vidjet ćemo, tako ćemo. Jer poslostajmo samena. Idemo dalje i onda se vraćamo na gradovačnik koji se vraća. Šta je? More, nisam trebao. Znaš šta planiram? Gledaj kako smo ispravili. Evo, gledaj mi, evo kako izgledam. Gledaj se, praša po firma. To sam ja vidim, evo dalje. Znaš, to nije vaše, to niste priče. Da. Ajde, probamo. Ajde, probamo, pa ne, pazim. To je jedna od onih sena koje se ne mogu u principu roditi ove. Kako je mio, kako je zlate, kako je fino ponašati. Odmah mu se vidi da je iz predstavica. Pa ti me nije bio, on sve mu je, brate, jao što vlaka. Ja strašno volim takve mlade ljudi. Što me je očarao. Nikola, ja sam se njemu dopala, znaš. Znam da plivaj. Baš. Što me glumiš, Anika, sve te snima s leđa. Pa to je tako, kad je Laki na sceni, a to se snima spretno. Ajde. Šta kažeš? Ništa.